Tri ostavke su pale zbog pada nastrešnice u Novom Sadu i 15 žrtava. Istovremeno režim najavljuje ovih dana, za nekoliko dana, prvu presudu našem gostu. Dejan Petar Zlatanović je sa nama, urednik, glavni urednik kanala Srbin Info. Zapratite Pravi odgovor. I Dejane, dobrodošao i evo reci nam kakvi su tvoji komentari vezano za ove i ostavke i sve ovo oko nastrešnice što se dešava. Niko još nije uhapšen. Pomoz Bog, hvala ti što si Bog me pozvao. Što si me pozvao u ovoj emisiji. Samo da ti ispravim, nije samo YouTube kanal, mi smo medijsko glasilo kao tajno, tako smo registrovani. To malo ljudi znaju da i Srbin Info je u stvari skraćenice srpske brze internet novosti. Da, da, ima i internet, portal, ima i sve ostalo. Kakav je moj komentar? Pa, kao istoričar, znamo, učili smo ono kao Habsburgovci, da bi opstali 700 godina u srednjoj Evropi, oni su pristajali na sve pod jednim uslovom da uvek ostanu na vlasti, da su oni ti koji su glavni. E tako i Vučić pristaće na sve, ja mislim, da će i roditelje da mu se uhapse, ali samo da on dalje ostane na vlasti. Ove ostavke su samo da bi se zamaskiralo da je glavni krivac za sve što nam se dešava, pa i ovo što se desilo u Novom Sadu je Aleksandar Vučić i jedino on. Zašto? Pa sam on kaže da se za sve pita, da svi njemu odgovaraju, preuzeo odgovornost. On se pojavljuje na lokalnim izborima, na izborima za mesnu zajednicu. On je na čelu liste, pa sve do predsjedničkih izbora, pa kad je već uzeo toliko prava i onda je red da uzme i obaveze, odnosno odgovornosti. Vidiš da on sad čak i je postao kurir koji raznosi kao glovo, jel vol, pljeskavice stranim radnicima. Inače, ja pratim politiku, dosta dugo učestvujem u politici, kao istoričar isto dosta dugo pratim, pogotovo 20. vek. Ja stvarno ne znam, možda grešim, volao bi u komentarima da tvoji gledalci me demantuju. Ja mislim da je ovo jedinstveni slučaj da predsednik jedne države nosi pljeskavice stranim radnicima na građevinskom objektu koji nema upotrebnu dozvolu za njim. Možemo kasnije da se vratimo na tome o uticaju Kineza ovde i njihovoj kineskoj mafiji koja je prisutna sve više. Koja je vezana... Upravo mafija. Ba, mafija. I zbog čega je bilo bitno da premijer ode u Kinu, odnosno zašto visoka državna delegacija otešla u Kinu posle događaja u Novom Sadu, da bi se... jer neće o tome neke stvari priljave poslove više da rade naša struka, koja je dosta pala na ispitu ovih godina. I sad preuzeli su Kineze. Treba, mole da to urade Kinezi. Nego da se vratimo na ove ostavke. Šminka je, to nam ono je čovek, ja takvi ljudi zovem, narod to zove janičarima, znači to su ljudi koji, kao janičar koji je imao samo sultana, nikog više, nije imao ni brata, ni sestru, ni oca, ni majku, i sve je zavisilo od volje sultana, da li će biti paša ili neki običan ratnik. Tako i to nam ona pripada onim naprednjacima koji pre dolaska na vlast u biti nije imao ništa, odnosno njegova firma, prema mojim saznanjima, je bila na ivici bankrota dok nije ušao. I oni bili su u velikim problemima. I jedan od načina njegovo poslovanje je bilo stvari da preživi, da uđe u politiku i onda on i njegova porodica. I onda je Aleksandar Vučić voli takve ljude da prigrle i koje nemaju drugu mogućnost nego da budu to što jesu. To nam ona posle ovog ne može nikada se vrati nekom drugom biznisu ili nekoj drugoj priči. On je toliko prodat, toliko ga je kupio Aleksandar Vučić da može biti samo njegov verni sluga. Naći će mu Vučić mesto. On voli takve ljude koji su ograničenih intelektualnih i emotivnih mogućnosti, koji su spremni da rade sve radi privilegija i
njemu takvi ljudi su potrebni. Naći ćemo on neko drugo mesto vremenom. I zato je mogo lako njega da se otaresi. Ova Jelena, kako beše? Jelena Tanasković, VD infrastruktura, železnice, VD direktor. Poljoprivrede je bila, tako, ona je u agro... Da, da, kao ekonomista dobra je i za ministra poljoprivrede i za... I kao inženjer je dobra za infrastrukturu. Neka me demantuje, kad je radila u jednoj banci koja je pri bankrutu, trebala je da dobije otkaz, pa je bila poznata po tome što je znala da unovči svoje, nazovimo, intimne odnose, odnosno preko ucjena nekih određenih je naterala da kad je dobijela otkaz da dobije dobru otpremninu, odnosno da može da dalje preživi. Prvo je radila u banci koja je bankrotirala, a onda je kasnije postala intimni prijatelj Siniše Malo i bila je deo njegovom timu u gradu Beogradu. Poslednje moje saznanje su, ali ja to ne mogu da potvrdim 100% kao za ovo, za Sinišu Malo, da je on kadar Bratislava Gašića. Ne mogu da potvrdim zato što nemam materijalne dokaze, ali ljudi koji su mi rekli i imam poverenje u njih da mogu ovo da iznesem kao veliku verovatnoću, odnosno pošto imamo ovaj sukob Bratislava Gašića sa Vučićem, ljudi moraju da shvate to nije sukob ideološki, političke prirode. To je sukob dva mafijaška klana. U smislu, Gašić nije hteo da bude sveden na tonu monu. O tome se radi. Gašić je ipak neko ko je napravio, imao je političke kontakte. On je jedno vreme, ne znam da li je još bio i predsednik Rotary kluba, kao takav je otvarao spomenik u Kruševcu. Imao je kontakte i 90-ih sa Zapadom Dobre. Imao je poslovnu karijeru i pre Vučića. Ono što jedan od mojih sagovornika, jedan od mojih najvećih intervjua, u stvari, i prvi je bio sa gospodinom Jakšićem, koji je umro umeđu vremenu, koji je bio sa Cvijanom, trebao da otvara Republikansku stranku. On je 2012. na 13. advokat, umro je po sumnjivim okolnostima. On mi je pričao da su prve prostorije dobijali SNS od Bratislava Gašića, koji je to istina, a mislim da jeste, jer su dosta druge stvari potvrđene u tom intervju, kao da će, a to je da će se ogromne pare, on je tvrdio u svoje vreme tada, ogromne pare davati stranim investitorima i tako će Vučić da kupuje i na istoku i na zapadu pokreća, odnosno zaštitu. E, u tom istom intervju je on rekao da je Bratislav Gašić čovjek koji je jako bitan bio pri osnivanju SNS, pomogao im je na taj način, ne znam da li novčano, ali mi je pomogao da otvore odbora i sve ostalo. Drugim rečima, to je čovjek koji ne duguje, on duguje bogatstvo, on je bio na ivici bankrota i on je imao problem. Često ti, nazovimo veliki te SNS Vučićevi tajkuni, ulaze u politiku kad su u ogromnom problemu, kao i Željko Mitrović, kad je njegov sin, na pravdi Boga, pregazio onu devojku. Mnogi ljudi su zaboravili da od tada televizija Pink postaje pre svega političko glasalo. Pre toga je bilo, kao i pre svega, ono, nis jeftina zabava i tako dalje, ali politik, Željko Mitrović nije toliko bio uključen u politiku. Kad je... E da, imao i problem sa porezom tada, oko 11 miliona, čini mi se, evra neplaćenih poreza, pa je posle pola mu oprošteno, pola dato na rate i ti i ja bi se obogatili na taj način da nam neko oprosti silne milione evra, onda posle toga i na rate da platimo nešto što drugi ljudi moraju odmah ili gube stanove i sve ostalo. Drugim rečima, lako mu je bio da se otarasi Jelene, zato što je to i poruka Bratislavu, ipak zavišiš od mene bez obzira koliko si, a steko je ogromno bogatstvo umeđu vremenu, bez obzira koliko imao kontakta, imaš kontakte van mene, to nam ona sve što je u politici steko, politički utjecaj steko preko Vučića, Bratislav Gašić nije. I Vučiću je to jedan bio od načina disciplinuje svoj kadar. U toj, a zato je išao i na glavni odbor da im kaže kao glavni mafijaš, kao don, da moraju da
vode računa o zavetu Čutrnji, a da će on pobrinuti se o njihovim interesima i sve ostalo. Ali zato i napade o neke koji su postali bogatiji nego što jesu. I kako to zvuči, kako to izgleda biti bogat. Ja ću, ovu priču sam ispričao, nisam za vaš medij, kod mene, ali nije loše da podsjetim gledalce. Sticam okolnosti, upoznao sam pre par godina čoveka koji pristo da mi na kraju da izađemo s tim u javnost, samo ja ću da sakrijem čime se bavi i kad je to otprilike bilo, ali ne veze. On se bavi samo, uvozi ogromne stvari koje su potrebne našoj industriji, samo to. I čovjek je veoma bogat i u jednom trenutku je dobio poziv iz ministarstva u petak uveče, da mlađi glas ga je zvao i rekao me, e Čale, otprilike dođi ovde, slavimo, dobio nam kolega sina, slavimo, donesi nam picu i piće i cigare i da dođeš ovde što pre, red bi bio. Ovič je uz grant, mislim, koji ima ogromne pare, takvi klince je kupovao, sam bio ljud, počeo da se dere, naravno, da vrišti na telefon, po svom priznanju meni, ali ovaj mrtav Vladan ga je saslušao do kraja, taj klinac iz ministarstva, i samo mu je rekao, ti zaboraviš da u ponedeljak čekaju tvoje dokumente za novi uvoz, to je neke robe. I on je u trenutku razumeo da je njemu je poslata poruka preko tog klinca, da on mora da se tako, da posluša, da donese picu. I onda je on doneo picu u tom ministarstvu, lično. Doneo lično picu. Lično, jer je lično tražio da kao raznošao picu. Da, lično je, kažem ti, treba doneo, iako je, mislim, pazi, to su pare ogromne, može i preko 100 miliona ima čovjek. Ne znam, stvarno ne znam. Može, moj utisak, ali nije bitno. To je jedan od najbogatijih ljude koji sam ja u životu sreo. Nisam više siguran ni da živi ovde, jer on imao i tada već želju da pobegne odavde i baš mi govorio dao bi 2/3 svog bogatstva, 3 samo da izađem. I onda mi dao tu, ispričao tu priču. Šta je bilo? I onda je on rekao tom, kad je ušao, kaže, stvarno je bila neka proslava, bili su čak i bili kao neka pevaljka u ministarstvu. Zanimljivo. Uveče. Nije Severina. Nije mi rekao ni jedna poznata pevačica, sad da lažem, da izmišljam sa kojim. Rekao samo da je bilo nešto i da su baš ono, kao kad neko dobije tako, svi im veselili, samo što su to uradili u ministarstvu, u državnoj instituciji, kad nikog nema. I onda je on rekao, pa ne moramo ovo tako da budemo, evo možete sad. To je bilo predletnije, nazovimo fere, u smislu negde je maj, jun, ono, išli u... Ove godine. Ne, pre par godina, tada, ali pred, ono, nazovimo odmor letni. I on mi je rekao, pa ajde drugi put, ne morate tako, možemo da uplatimo neki aranžman, sve ostalo, ima ko će da vam donese, lepo je što slavite. Da ih i malo ispiti sve, a ovaj mu je rekao, Čale, ti znaš gde si i kako si i to što imaš, sledeći put da brže dođeš i kaže, zatvori mu vrata, nikad gore u životu se nije osjećao. Drugim rečima, Vučić na taj način posjeća mnoge ko zna, ko je sve iz politike i ekonomije to doživio i na koji način, bez obzira na novac, to zato on izlazi u javnost i ono kaže, mnogima smo dali, mnogima smo ovo ili ono učinili, se osvrće, sve ih podsjeća. Zašto? Zato što je on napravio takav sistem da ne postoji zakon, da ne postoji ustav, da sve zavisi od njegove volje i sve. I oni su pristali, to je to, ušli su u to kolo i oni sad znaju da ako se pobune i ako počnu neku priču drugačije, da stvarno mogu da izgube ogromne pare i ogromne, a navikli su da žive lepo, navikli su da kao i Vučić nose prsluk od 2000 evra, patike od 3000 evra, farmerke od 2000 evra, da imaju svaki dan novu ljubavnicu, da se drogiraju najkvalitetnijim kokainom, to ne znam za Vučića da radi, ajde. Ali znam, to mogu da potvrdim, neka me tuži ako nije istina, da voli da spava sa ženama svojih podređenih i da mu je to neka vrsta kao ono pevac kad kokoške, pa da potvrdi da je... Vučić. Da, Vučić. O tome, to je već veliki trač o tome. Ajde o novinarkama što ima. Da voli baš, ali ne samo on, nego cela ta ekipa, da je to neka vrsta inicijacije, ono, ako si spreman da je, podeli svoju suprugu s nama. A inače imaš onaj Končakovski je pravio film o tome,
onom kinematografu, prema istinitoj priči Staljinovom. Slično je Staljinova ekipa radila sa svojim ljudima u okruženju. Tako da to on nije izmislio, taj princip da se žene svojih podređenih tražiš i na taj način. Kao što je, evo, ja mogu da slobodno kažem, gej lobby jako uticen u Srbiji. Ja i tomu masa i njih, nisu oni pravi ono, homoseksualci. Oni su uglavnom bi ili ljudi, to je neka vrsta inicijacije da imate svog ljubavnika ili da ste u nekoj vrsti ljubavne veze. Počelo je možda iz hira, a sad je već to postalo neko deo rituala i sve ostalo. I završit ću koliko su oni ludi već. Izašli van svakog konteksta. Droga, kokain. To sam u svojim mislima govorio, to mogu i mnogi, dobio sam od svojih kolega koji rade u režimskim televizijama. Oni mi prilaze, ljudi govore, jel ne mogu, ali mole mene, da li, ja imam hrabrosti da to iznesem. A onda su mi kelneri po splavovima pričali. O čemu se radi, pošto i pada ova balkanska mafija, u toku si, kako pa, malo malo pa nek zapleni se roba balkanske mafije. A pre je bio Milo Đukanović, priča se da je sad Aleksandar Vučić, za to nemam dokaze, ali sve indicije ima da bez njega to se ne bi moglo da uradi. Sve u svemu, kvalitetan kokain je relativno jeftin posao na našim prostorima, kvalitetan. Govorim o kokainu, tako su mi pričali, ja nikad nisam to koristio, hvala Bogu, niti nameravam, tako da ne znam, ali kvalitete ako koristite, to su mi na primjer govorili ljudi koji se bore protiv udruženja NVO, koji se bore protiv narkomanije kokain. I onda sam ih pitao kako da provolim kokainskog zavisnika. On kaže, veoma teško ako koristite jako kvalitetan. Oni mogu i po nedelju dana da to koriste, onda dan dva im treba da se restartuju, ne treba im spavanje mnogo sad, dva. On, kelneri su mi pričali, konobari sa tih njihovih splavova, kafića, klubova, kaže, oni ladno dođu banče, ne znam, do 4-5 ujutru, 6 i stvarno, kaže, pojave se na televiziju u jutarnji program bez problema, zato što su to stvarno kvalitetni kokaini za koje vam treba 100 do 200 evra. Pazite koji su to troškovi na dnevnom nivou ako samo za toliko kokaini. E, a kako ih prepoznajete? Euforični su, puni su sebe, gordi su jako, imaju ogromnu energiju, sposobni su da rade 3-4 posla, vole da pričaju, vole da budu dominantni, kaže, po tome možeš da ih prepoznaš i brzo znaju da promene raspoloženje, da iz jedne euforije padnu u depresiju. Trenutno. To sve liči na Vučića, ovaj, samo što samo on navodno bez kokaina je on takav. Ono što znam da je koristio antidepresive, i to pre korone, ne mogu da kažem za posle, da je imao problem stvarno jedno vreme nešto sa kičom ili tako dalje, i da se Bog bi navuko na to. E sad, da li se odvuko moguće, jer kad imate toliko para i moći, vi imate i mogućnosti da se i odviknete od takvih stvari, ali meni imam baš tu raspravu sa dosta, ajde, opozicionih političara, nekadašnjih, sadašnjih, sa nekim lekarima, uvijek ih pitam sa svojim gostima. Meni je zanimljivo to što kod njega s vremena na vreme se pojavljuje laž koja ničemu ne koristi. Ili neka metafora koja može samo da mu šteti, a ne da mu koristi. Naprimjer, ono kad je govorio o glini, da nikad nije bio u glini, da nikad nije Hrvatima pretio. Mislim, i ja sam ga jedan put uhvatio, tome se napravio emisiju, postavila mu, mislim, reportažicu malo, novinarka, da li N1 nove, postavila mu neko pitanje koje nije imalo veze nikakve sa Hrvatima i Hrvatskom. I on je tako tu laž pustio, a da nije sebe opravdao u odnosu na to pitanje. Uopšte nije bilo ni skrećeni temi, samo ispo budale, glup sa tim svojim odgovorom. A onda ima i ona, kad kaže malo malo, pa će da trebamo luser da se veša, trebamo konopče da se obese i tako dalje. I onda sam i čitao, ali razgovarao sa najviše ono što su mi psihijatri, ne psiholozi, psihijatri koji leče ljude, rekli, kaže, on definitivno ima taj problem mitomanije, mitoman, to su, ja nisam ni znao, mitomani su lažovi
koji laž im postaje način života i oni ne mogu laž više da kontrolišu, oni veruju svoju laž. Oni žive sa svojim lažima i mogu od svoje laži da naprave istinu, u smislu da ceo život organizuju, da žive u svom svetu i kaže nekad, izvini samo da znam, čak i vrhunski sportisti nekad upadnu u tu zamku i zato i uspeju da budu dobri, zato što oni onda podignu taj adrenalin, budu više nego što jeste ili imaju tu ludačku ono samoubeđenost, jer oni ubede sebe već da žive u nekom svetu koji i ne postoji, ali toliko ubede sebe da počnu da ubeđuju druge. Tako da on definitivno jeste mitoman i patološki lažov, e sad jeste i čovek koji je veoma nemoralan i podao, spreman manipulaciji i koji je spreman na sve da bi uradio, da bi došao do nekog svog cilja. A mene zanima ovo jer je on nekoliko puta nudio da ga ispitaju na poligrafu, ali inače poznato je da se poligraf može prevariti, mislim da nije pouzdan, ali da li misliš da je on vežbao da prevari poligraf? Nije ni bitno to poligraf, on, a i taj poligraf ne mora ni da vežba, ko će pa, da kontroliše, kontroliše. Naravno i to, ali čisto me zanima da li iz nekih svojih sportskih motiva, da li mogu da prevarim poligraf. A dobro, to možda postoji, on je čovjek koji ima nedosanje ni sam da bude na šipke Delija na Marakani na severu. Mislim, ja par puta i dolazi u sukob sa Delijama, ali ja kažem kamo sreće, čak i da navijači vode ovu zemlju, mnogo bi bila bolje organizovana i sve. Prvo što sam ih jedan put i upoznao, bili su nešto ljuti na mene, stvarno vrh, nisam ni znao u tom trenutku da je vrh Delija sa mnom razgovarao tadašnji. Nije bio jako prvo pristojan razgovor, ljudi su pristojno i normalno razgovarali na vi, iako se u mnogim stvarima nismo svađali, ali drugo što je meni još bilo, ajde, to je moj lični subjektivni osjećaj. Oni su na vreme prepoznali da čovjek nije dostojen da vodi njihovu skupinu i nikad mu nisu dali da bude na čelo niti Delija, niti da bude na šipke da makar jedan put vodi navijanje na sever. Znali su s kim imaju posla i to je zanimljivo isto o čemu se radi. Oni su mi pričali, jedan od njih svoje vremeno. Kažu, bio je od kukavičluka do lude hrabrosti. Onda mi jedan psiholog objasnio u stvari da je to kukavičluk i ta luda hrabrost. Ne znam da li si znao da kao što postoji bežanje unazad, nazovimo, postoji bežanje unapred. Često heroji pate od toga, ali stvarno bežanje. Evo da ću ti primjer preko Vučića što mi je taj navijač rekao, a i ja sam isto doživio taj osjećaj, pa znam o čemu se radi. Jeste bio deo mog nekoj vrste kukavičluka, pa sam ju rešio. Naime, kažu, oni imaju kao svi navijači dogovoreno kad idemo u tuču, idemo ono, organizovano, zna se kad, ko, šta, i kad se su tako bilo par puta, ovaj drhte ostaje sa strane, nije bio upotrebljiv, što bi se rekao. A kaže, par puta stvarno sa dvojicom, trojicom, kaže, bez ikakvog rezona, sve ostalo naleti na njih desetak, dvajest, mislim. Izgleda sa nekom ne, sa strane, čoveku koji nije, koji nema taj, to iskustvo tuči sve, ili, kaže, ovo je mnogo hrabar. Naravno, ovi ljudi koji su prošli, što sve i svašta i koji su prošli mnoge tuče, shvatili su da to nije čovjek s kojim možeš da računaš, da ti čuva leđa, da je normalan, da je iracionalan, da, totalno. I onda je ovaj psiholog mi objasnio, na primjer, kad je čovjek u panici, kreće i adrenalin, jedna od stvari da se izbezumi i onda on trči i napred, u smislu, to je taj juriš, da izgubi osjećaj vezano sa stvarnošću i da pobegne. Sad neko beži, ja sam to 9. marta osetio, kad je krenula policija... Pa, samo trčao ili se tukao? Tukao se, uletao sa dvojicom, trojicom, nerazumski, protiv, ne znam, 10-20 grobara. Popio i batine, ali bez ikakvog rezona, niko, nije mu, niti ekipa je krenuo, niti imao leđa, razumeš? Ali ko je to? Evo ja sam što sam doživio 9. marta. Jer ja otišao sam na taj protest, pa sam mislio da na neku žurku sam tada trebao da idem, misleći da će to da traje par sati, ne znajući da su već bili sukobi. I onda su krenuli te policajci, šmrkove i sve ostalo, i oko mene su ljudi i neki počeli da trče. Ja sam zajedno sa njima onako uzbuđen, ali ja sam bio u stvari izbezumljen. Bio klinac, 19 godina, došao sam, nikog nisam poznavao. Ja sam trčao ko ludak na
transporter sa šmrkom da skačem na njega, mislim, nisam fizički jak. Dok nizije, pored mene, bukvalno čovek popio gumeni metak i noga mu je otišla i dan danas se sećam te scene. Bila mu je na visini glave, tako reći to. On je samo ovako odletao. Znači, opružio se koliko je, hvala, koliko je širo, hvala Bogu, ostaje živ. I onda je panika i samo popio sam asfalt i ono, molio Boga da me ne udari. Polako sam dolazio k sebi. Ali govorim, imao sam, evo, to je bilo još par puta, ali ne tako dramatično. Kad vas uhvati panika, kad uhvati čovjek, stvarno može pod uticajem adrenalina, još kad je neiskusan, ne ume sebe da kontroliše, ne zre i sve ostalo, da umjesto ide nazad i da se racionalno povlači, kao što su Rusi u Hersonu, sve ostalo, nego da panično srlja u propast i sve ostalo. E to, a Vučić često to je zna da radi. On kao i Milošević mi se zato nije isto sviđao. Ono drme ostao, drne ostao, a onda posle 5 dana pristane i ono što mu nisu tražili. A to često radi ljudi koji nisu utemeljeni, koji nisu iskusni, koji ne radi u ekipnu, kao deo ekipe. Naprimjer, jedan od razloga, ono što sam ja čitao, zašto su komunisti pobedili četnike? Oni su sva, jeste Tito bio dominantan, jeste bio Tito neko koji je, se pitao sve ostalo, ali Tita su šamarali, genera Arsa Jovanović, čini se tako je, ga je nadrvarao, bez problema ošamario kad je ovaj pao u panici. Drugo, često su svano kolektivno odlučivali, kad vidite izvore. Tito je bio glavni u sprovođenju, to bez daljnjeg, ali nije bio dominantan. A u tom smislu nije se čekalo da jedan čovjek rešava se. To kad podelite odgovornost sa drugima, pogotovo u donošenju odluka i u smeru u kom se ide, onda kad sprovodite delo, onda često lakše možete i da ga sprovedete. To imate kad sam ja čitao i o Aleksandru, o Augustu Velikom, Oktavijanu, on je i pobedio svoje političke protivnike, baš zbog toga što se on često, za razliku od njegovih političkih protivnika, Marko Antoni je bio najpoznati po tome, koji je volao sve sam da odluče, on je volao da se savjetuje pre donošenja, jeste on donosio odluku, na kraju odluke ili bio glavni, ali je bio poznat po tome da je čekao dok donese odluku, dok, vidim, Putin je takav, slično ima metodu, to je ta vrsta ljudi. Znači, ne srlja, čeka da mu se mnoge stvari, da neko drugi isto donese, da mu drugi daju predloge, da mu drugi možda sugerišu ne samo šta da uradi, nego kako se odlučuje, da prepusti drugima. A Stalin, i to je, ajde, to, kako je Stalin dobio Hitlera isto? Jedan od razloga što je prepustio svojim generalima da vode bitku. Stalin je 1941. kad mu je Žukov rekao, jer ćete vi ili ja da vodimo onu strategiju, kako trebamo plan bitke, povuku se. A Hitler nikad to nije uradio pred svojim generalima. I to je jedan od razloga, nego su čekali da se probudi u najbitnijem momentu za Staljigradsku bitku, a već bilo neke stvari kasne za odluku. I onda i on bio besan, pa pitao što niste doneli odluku, ja bi tu istu odluku. Ali svi su se bojili šta će Hitler da kaže. Stalin je znao u datnom trenutku kada je bilo najopasnije ipak da se povuče i da prepusti drugima da to uradi. O tome, i zato je Vučić tako se ponaša kako se ponaša. Zato što je čovjek koji voli sve da kontroliše, da svako kontroliše, a jel nema utemeljenje u sebi. Stalin imaju ideologiju ipak koja je verovao, Tito isto. To ljudi, kad o tim velikim istorijskim ličnostima, zašto i isto jedan Napoleon i Aleksandar Veliki su, ipak su oni bili deca svoje ideologije. Nisu oni bili samo ono mafijaški neki političar ili neko ko je po svojoj volji radio, nego su uvek iza njih je išla ideologija. A šta ide iza Vučića? Koja ideologija? Postoji. Ne postoji. A pošto si, evo, istoričar, ne znam, se sećaš one priče, da li je bio neki kralj ili car koji je, kad su pitali ko upravlja, kad je izjavio, ovim mojim carstvom upravlja moj sin. A ovi bi mu rekli, pa tvoj sin je dete, kako on upravlja carstvom. Pa kaže, ja upravljam narodom carstvom, ali moja žena upravlja mnome, a moj sin upravlja
naš sin upravlja mojom ženom, tako moj sin upravlja carstvom. Tako da, moje pitanje je ko upravlja Vučićem? Da li on upravlja ili... ili neće, samo da ti kažem za to, to je Katon stari republikanac, nije bilo carstvo, nego Rimska republika. On je rekao, ja sam najmoćniji čovjek na svetu. Inače, bio veliki stoik, koji je bio najmoćniji čovjek Rimskog carstva, Rimske imperije, nije bila tada carstva republike. Bio je neka vrsta Rockefellera. Imperija je kao... A dobro, nije impa, ali tada je republika, čak nije bila imperija. Zato upravo si, nije bila imperija posle republike, on je rekao, ali već su bili moćni, najmoćni Mediteranu, on je rekao, bio neka vrsta Rockefellera za rimsku, rimsku državu. Ja sam najmoćni čovjek državom, ali sa mnom upravljaš ti, a tvojim sin, a tobom tvoj sin, znači više nisam najmoćni nego ovo što se rekao. Čisto, ali jeste, desilo se, makar se desilo, tako su pisali rimski istoričari da se to desilo, da je to. Nego, ko upravlja Vučićem? Vučić, evo, ovo, gledaj, Vučić upravlja, stihi, u smislu, Vučić želi da vlada Srbija, ali bez, zašto, evo, ako mi Vučić nadovezat ću se i na Đinđića i na seriju Sablja. On, da bi postao predsednik odnosno da bi došao na vlast, on je morao od stranaca da traži odobljenje. To je onaj sastanak u Parizu gde je bio Tome Marića zove jednog dana, povalja ću ti reći kako je to Milo Đukanović i sve ostalo, Cane Subotić organizovao sve, ali tada su globalisti Vučiću dali mogućnost da dođe na vlast. Ja mislim da je tek data mu mogućnost u četvrtak pred izbore kad je u nedelju dobio Toma, a sad ako mi dozvoliš, zašto, povezao sam dve stvari. A bitno je to, znači, kao i što su 5. oktobra opoziciji tadašnji stranci dali i materijalne sredstva i spolnu političku podršku da dođu na vlast, kao što je najvjerovatniji Milošević, koji je bio bankar dugo na zapadu, dobio neku vrstu blanko podrške sa zapada i mogućnost u jednom trenutku čak i da nasledi Tita i celu Jugoslaviju, pa to nije iskoristio, pa mu se to osvetilo. Tako i Vučić dobio tu blanko, sa Tomom dobio podršku s time što, ako se sjećaš, bio onaj drugi krug, pa su oni kao kukali da su pokradeni. Sjeća se tada je Vučić sa Tomom one džakove pokazivo i sve ostalo. Da. E, moj prvi izveštaj jako je, i to zato ja mogu da prozivim naprednjake i svima da pogledam u oči. Sreda je bila, oni su ispred Republičke izborne komisije u popodnevnim časovima dali pritužbe na račun te izborne krađe. Bio je tamo prisutan jedino Nebojša Stefanović, Vučić, 50-ak naprednjaka i ja sam tada taj trebao da ostavim vam Srbin info i onda su mi oni pozvali, pošto su čule, a ja sam tada teo protiv žutih, tada je, to je bilo aktualno. Ja sam misleći naivan onako da će ovi stvarno promeniti mnoge stvari po pitanju Kosova i tako dalje i da će najzad pravi patrioti da dođu na vlast. Podržavao, iskreno. Mislim, glasao sam u drugom krugu tek za Vučića, a za Tomu Nikolića. U prvom krugu nisam izašao na predsjedničke izbore, ali inače na tim izborima sam glasao za Dvere. E sad, što je bilo? Izašao sam, bio sam tamo kao, eto, novinar koji tek treba, Srbin info je malo kasnije osnovan, tek treba i teo sam kao, ajde da napišem taj prvi novinarski izveštaj kako. Padala je kiša, sećam se, bio je jako nezadovoljan Vučić. Vidim, bio je nešto ljut na Nebojšu Stefanoviću i kao danas se sećam, prestala je kiša i on je između predstavništva i gradske skupštine išao i za njega je bila duga. Sve, ja sam u jednom prelistavanju to pričao, ja sam bio ubeđen, on je bio sam. Da, kiša je tavan prestala, još je rominjala onako. On je, ja sam mislio da su se oni pukli. Da je gotovo, da je on bio svestan u tom trenutku da će ipak biti poražen, da će Tadić ipak da dobije drugi krug. Ja tada nisam znao za taj Ric, za te stvari uopšte, nego to je neki moj utisak prateći kampanju, bivajući u Sava centru na njihovoj poslednjoj konvenciji i sve ostalo.
Ali šta je, ja sam to ispričao emisiju i onda mi Dragan Petrović kaže jednu zanimljivu priču, a ja za to nisam znao. U svakom slučaju znači poražavajući. Eto, čisto i opoziciji sad toliko je malo ljudi. Vučić, Nebojša Stefanović i neki 50 ljudi, taman da stanemo kako je Republička izborna komisija ispod onak što ima ono pokrivalo kako je terasi sve ispod samog ulaza pa ste zaklonjeni od kiše, e koliko tu ljudi može da stane, toliko ne se stajao. Bukvalno sam stajao na 5 do 10 metara od njega. Sam stajao, ali nisam razgovarao, nisam ni hteo, jel, ja sam ipak dolazio kao ajde novine. Zašto ti govorim? Kaže, i onda postaknu time, Petrović priča, on je bio tada u Novom Beogradu gde je ono sedište Srpske napredne stranke u Starom Merkatoru. Kaže, bila je stvarno loša atmosfera. Nisu bili sigurni uopšte u pobedi. Kaže, bilo je napeto jako. I kaže, četvrtak, skoro se ljudi razilaze, Dragan kao Dragan priča sa nekim od svojih prijatelja, kaže, ja zaostanem. U razgovoru ima u toj jednoj emisiji gde on to priča, kaže, ostanemo ja, taj njegov prijatelj, još par ljudi i Vučić. Kaže, dolazi, ko dolazi? On reče, čovek koji je bio funkcioner britanskog ambasadora, ali on je, Dragan Petrović je taj, ja sam zaboravio iskreno, ko je, ali on je tačno imenuo i rekao da, ali vojni je taš, ne, nije vojni je taš, ali neko ko je bio, da li zamenik britanskog ambasadora, je došao u prostorije Srpske napredne stranke. I kaže, bio je razgovor od par... E da, Vučić, kaže, bio jako, jako nervozan sve vreme. Kaže, kad se završio razgovor, Vučić je bio veoma zadovoljan u smislu... A kaže, Dragan, ja ostao. Kaže, ostao sam baš dugo zajedno sa ovim. I kaže, videli smo tu scenu, oprašio se s tim Britancima. Kako je Toma Nikolić pobedio? Posle toga sam uzeo da analiziram gde je Tadić izgubio glasove, a gde je dobio. Na dve stvari. Preko belih listića, gde je uspeo jedan deo njegovih sigurnih glasača da budu abstinencije. Građanski deo. To je ono, nemoj. I to je, tamo mu trebalo jedan, ali nije bilo dovoljno. Krugu dvojke, zanimljivo, je izgubio svoje glasače i izgubio je u Raškoj oblasti gde su muslimani većina. U drugom krugu muslimani su većinski glasali za Tomislava Nikolića, a ne za Tadića. Za Tomu Nikolića? Da, u drugom krugu. Ko je njih mogao da iskontroliš? Pa Britanci, po mom ubeđenju. Znači, to je to. Pokazali su im tada, u stvari, moguće, kao, znajući politiku Vučićevu, da okleva, bio dovoljan pametan još da se ne proda do kraja, ili Toma, sigurno je, ili su ga ovi držali stalno na uzici i pokazali su mu da od nas zavisi sve. Zato su i toliko bio evropski komesar i siguran, pa je čestitao Tomislavu Nikoliću dva sata pre toga. Donald Tusk je bio, čini mi se. Jo, ne znam ko je, zaboravio sam ko je čestitao, ali čestitao, to je ono poznato. Da, 5 sati popodne. Da, je, popodne. A zato što je dobio najavu od britanske ambasade kako će da glasa. Tada je Britanija još bila deo Evropske unije, ne zaboravi. A taj razgovor sa tim britanskim predstavnikom ambasade je bio u koliko sati? Posle podne, u četvrtak u posle podnevnim satima. Pre tako ove izjave. No, pre izbora. Pre ove čestitke. Aha. To je dva dana pre izbora. A dva dana ranije. Da se sređuje. Ja povezujući dva događaja, u sredu, gde je bio, prisustvo sam tom ličnom događaju, bio on užasno nezadovoljan i sve ostalo. I u četvrtu, da posećuje ga britanski ambasador i sve se dešava, sve ostalo. E sad, imate BBC u RTS-u. Zašto bi Vučić puštao seriju Sablja o svom političkom protivniku, gde on neće biti neko ko je baš lepo prikazan, ili u najboljem svetu neće ga lepo prikazati, ako ga neće napadati, bit će neutralno. Ako ne... Uopšte prikazan Vučić. E, nisam gledao, ali sama... Šešelj je negde prikazan, ali arhivski, originalno. Znači, e, ali zašto je to meni? Meni je to kao simbolika. Čim sam video? Ja, ono što sam primetio, svaki put kad naši državnici pokušaju da budu hrabri i sve ostalo, osmet, to i dok nisam bio aktivno ko novina sam primetio od 2003. 2004. Zapad ih na ovaj ili onaj način podsjeća da kinju slovo.
Dobro, dobro. Posjeća kako će da prođu kao što je prošao Zoran Đinđić. Jer njima ne trebaju svedoci. Svedoci njihove okupacije. Ja zato tvrdim, evo sad ću ti možda jako ali, izjavu dati, ali tu stojim se. Prvi onaj koji dođu promene kaže da Vučića treba ubiti. Znaj da je pod kontrolom stranaca i da oni hoće, prvi će hteti da ubiju Vučića, Britanci, Amerikanci, svi oni globalisti koji su ga doveli. Ja ću prvi da mu branim njegov život, jer meni je cilj, politička mi misija, da on odgovara pred sudom, neću da govorim o presudi, jer nisam ni pravnik i sve ostalo, da sve ono što je kao političar uradio za ovu zemlju, sve ono što ga optužuje za korupciju, da shodnom zakonima i ustavom ove zemlje odgovara. Procedura da mu se ispoštuje sva njegova ljudska prava i sve ostalo. Zašto je to bitno? To je govorio Dejan Mirović, to su mi govorili i drugi profesori prava. Kad je, kako mi možemo da oborimo sve od briselskih sporazuma do okretskog sporazuma, do ove kredite koje uzimamo masovno, koje ne možemo da vraćamo. Jedan od načina i najefektivniji, ako se dokaže da je to deo koruptivnih radnji. Ako se dokaže, a ja verujem, ubeđen sam u to, da je Vučić učestvovao u ogromnim koruptivnim radnjama, kad je zaključivao sve te međunarodne ugovore i da je bio plaćen da bi izdao nacionalne srpske interese, ako se to dokaže na sudu, mi mnoge stvari koje je on uradio štetno možemo da ponešemo. I zato je jako bitno da on preživi svoj pad, a da ne prođe ko Sloboda Milošević i ko Zorana Đinđića, koje su ubili strani okupatori kao svedoci, a domaći tekuni i domaća bagra sve to potvrdila. Zašto? Zato što su oni svedoci njihovog načina bogaćenja. Mnogi tekuni koji su sad su iz vremena Miloševića, onog trenutka kad je otišao Milošević, niko ne postavlja pitanje ni Miškoviću, ni Matić, kako se zove, ni ostalima, kako su došli do para, ni Hamoviću i sve ostalo za vreme Miloševića i kasnije. Sve su bili, zašto? Znali su da je sa Miloševićem otišlo mnogo toga u grobu što može njih da opterećuje na nekome sudu i bili su oslobođeni. Ne kažem da su oni učestvovali u ubistvu Miloševića, ali su odahnuli i pozdravili su to. I na neki politički i medijski su to podržali. Tako će i mnogi koji su se obogatili pod Vučićem. To sam ja i poručio Vučiću u jednom emisiji. Da u najmini jedan čovek koga vidi u 24 časa, koji je u njegovom okruženju, najmini jedan, ali ja se ne bi iznenadio da je većina njih, jedva čeka da vide da krene tamo da je završio Milošević i Zoran Đinđić, da bi mogli kao ovaj što je uvoznik bio na miru da svoje bogatstvo troše bez neželjenu svedoke. Ali on nije svedok kako su obogatili se. I zato im on ne treba kao svedok. Strancima ne treba, strancima treba da svakog državnika, svakog predsednika i premijera u Srbiji drže u šaci. A kako će ih držati? Pa najlakše ako im prete kao oni kako se zove oni mač? Na D? Damoklov mač iznad glave koji je vezan sa tankom koncem. E, otprilike to. I zato je ta sablja, odnosno to sa Zoranom Đinđićem jako opasno kao simbolika. Jer ona posjeća svakog ko dođe na vlast kako će završiti ako dalje ne sluša naredbe Zapada. A zašto ja to govorim? Pa poslušajte poslednji intervju Zorana Đinđića koji bi ja potpisao. Inače, ja nikad nisam glasao za tog čoveka, nisam se slagao sa njegovom, jer sam je bio protivnik ulaska u Evropsku uniju, NATO, ali poslednji njegov intervju gde govori o rešavanju srpskog nacionalnog pitanja koje mora biti jedinstveno od Republike Srpske do Kosova i Metohije i Makedonije. O tome da strani ambasadori više ne mogu da ulaze nogom o vratima i da utiču na našu unutrašnju politiku. Mnoge druge stvari koje je rekao, a imate na internet, pogledajte. Pa on im je samo bio neko koje im je stavio na putu da posle se dešava ono što se dešavalo. Ne kažem, ja neću da s time amnestiram Đinđića i one stvari oko privatizacije i drugih stvari što je uradio. Ali je on, zašto je kod Đinđić to uradio? To, s time bi završio te sve.
Đinđić je kao dete čoveka koji je bio visokopozicionirani oficir KOS-a naučio da je država ipak svetinja. Ja to znam kao dete vojnog lica. Nisam moj otac ni u nijednoj službi nikad bio, ali kao dete vojnog lica imali smo mi taj osjećaj da država je svetinja i da tako smo učeni i vaspitavani. I da država ipak ne sme da se ruši do kraja iznutra. Drugo, on je shvatio da, pošto ima i to iskustvo na zapadu i sve ostalo, da od njega traži da bude neka vrsta samokolonog upravnika Srbije. I on u jednom trenutku se pobunio. On je bio ubeđenje da će oni donekle njega da prihvati. Nije on bio glup da je shvatio da on ne može da vodi politiku Rusije, kao da smo mi Rusije i tako dalje. Ali je mislio da će nas, makar naše nacionalne interese da tretiraju kao Hrvati, kao što su Hrvatske. To je zapadu nikad nije palo na pamet. Sve dok ne promenimo identitet. Zapad, sve dok imamo identitet koji se zasniva na pravoslavlju, na slovenstvu, na ćirilici, na srpskoj državotvornoj tradiciji, neće da nikad uvaži srpske nacionalne interese, jer su to antikolonijalne stvari, a zapad hoće da nas svede na, pa ajde, ono što se kaže, ne, u najbliže može da nam dozvoli da budemo bečki komunišari, ništa više. Dragi naši, zapratite kanal Pravi odgovor. Time pomažete naš rad. Hvala. Ali dobro, da li su ti koji su upravljali Vučićem u početku bili Blair, Schroeder, Guzenbauer i ostali koji su navodno savjetnici bili, i kad su oni prestala im rok važenja, da li su ubacili neke druge ljude koji su sad nevidljivi za nas? Pazi, globalisti, evo, pokazali su i američke izbore kad su Biden i jednog senilnog starca stavili Kamelu Harris, koja je svano žena pre 15-20 godina, ja mislim, ma ne, da ne bi ušla u predsjedničke izbore, nego ne bi ušla u kongres. Ali oni su promenili agendu negde posle Baracka Obame, definitivno. No, rešili su da stavljaju na čelo država, suda, pa i kod nas, ljude koji su beznačajni, koji nemaju karizmu, koji ne mogu da utiču sa svojim političkim odlukama da njihovu agendu sluša, a to je da ti globalisti koji imaju ogromnu ekonomsku ekonomsku moć, da imaju, dobiju političku moć. Inače, to je u istoriji poznato. Kad imaš ogromnu ekonomsku moć, ti vremenom želiš da imaš i političku moć. To je pravilo. Da. Kao sve. Tako da, dana, da li je to Blair ili neko drugi sutra, nije bitno. Oni su izvršioci radova. Oni nisu ti koji su najmoćniji, najsnažniji i sve ostalo. Ali ja moja ovdje postoji dva faktora koji su jako bitni isto za upravljanje. E, to je Vučić, pošto on jeste relativno inteligentan podao. On je zato hteo da se izmakne, on je zato jurio, osim te britansko-američkog utice, i da se prikloni izraelskom lobiju. Izraelsko zato ima ovu marketešku agenciju, Izraelci nikad se ne odvajaju od njega, uvek su u njegovom prisustvu. Na taj način kontrolišu Vučića. A da li ih mi vidimo? Vidite, oni su u okruženju, u smislu, jedan je uvek iz njegove marketičke agencije. U tom, tu je, dolazi s njim na posao, odlazi s njim na posao. Ali oni su, gledaju da budu neprimetni, ne treba. Znate Airport City, gde su centrale svih stranih banaka na Novom Beogradu? Zgradila je izraelska građevinska firma, zanimljivo. I onda je ubacili su sve strane banke tamo. Ja ne mogu da potvrdim da je to danas, ali nisam čuo ni dema da to nije, a iznosio sam taj podatak. Ali sam znao, dobio sam podatak od jednog šefa od obezbeđenja jedne od strane banke, da je izraelska firma kontrolisala obezbeđenje svih tih banaka, centrala Airport City-u, što govori o tome da kontrolišu najverovatnije strane banke. Izraelci, kao, evo, generalštab nam ruši. Pogledajte šta grade sve po Srbiji i u koje poslove ulaze. Šta Iniša Mali ima jevrejsko poreklo? Mislite da je slučaj? Ne znam za to. Ja sam dobio od samih Jevreja. Oni su iz Karlovca, došli su negde Rumu u Sremski Mitrovici, pa su se posrbili, a onda su u jednom trenutku setili se da ipak imaju jevrejsko poreklo, pa su to aktivirali. Tako da nije ni čudo što je
ministar za financije i drži financije. A s druge strane imamo Kineze, jer su mu bili jako bitni kao stvarno globalna dominantna ekonomska sila. I onda je zaigrao, još dobro je što one negiraju celovito Srbije, pa nema taj problem. Mm-hmm. E sad vidjet ćemo sa Trumpom. Trump ja krenuo u krstaški rat protiv Kine. Vidjet ćemo da li ćemo još dozvoliti, ali evo, ja sam to izneo skoro u mojoj emisiji. To mi jedan inspektor u šetnji prišao je, čovjek gleda emisije, predstavi se, u civilu je bio, vidio je li ja noću volim da šetam, meni prilaze tako ljudi kad me prepoznaju. I onda mi je rekao, kaže, ako možeš aktualizuje ovu temu, ja sam proverio ono što mi je rekao. Kaže, a o tome niko ne govori. Kineska mafija se pojavlja sve više, počele sa radnicima koji da kontroliše njihove, pošto Kinezi vole kocku dosta, kocke, oko kocke, a onda kaže oko prostitucije, kaže, i pojavljaju se kao za razliku od Brazilke koji su samo u Novom Sadu, Beogradu i ti, Ruskinje, ove su u skoro svim gradovima se pojavljaju i šire svoju mrežu, neko im dozvoljava. Ja sam bio zaprepašen, juno sam googlao, ajde da vidim, i stvarno kad odete te razne oglase, nađete da ih ima po svom gradu. A onda sam doživio u svojoj ulici gde ja živim, da imam jednu dali kineskinu južnu korenku, to su mi ljudi koji rade, to imaju svoje radnje, rekli da ona ima, i to je zanimljivo. Ja sad to ne znam, kao tu je agencija neka za izdavanje isprava, a kažu, pričaju moje komšije da je tu, inače tu bio i onaj 7. juli preduzeće, sad su to privatizovali, to je preduzeće bilo koje je pod kontrolom DB-a Srbije. Kažu da je DB Beograda tu prostorije, ne znam, ali zanimljivo da je preko puta tih prostorija, znači državne agencije, sad ima jedna, imate prozor i jednu saksiju. I sad su te, evo, komšije mi rekli, kaže tu ta kineskinja, ili šta li je, ima mušterije prema. Ja mislim bez veze. Jednu noć šetam se negde oko ponoći, neki Rus ili Ukrajinac, on je naglasak, znaš, kad istočno evropejci pričaju na engleskom, čujem ga u prolazu kako zove nekog priča, pita i da po prozor se otvore, kako je noć, ono, svaki šum se čuje, ja bacim pogled, vidim tu da je saksija otvara neka, stvarno kineskinja šalije, uvlači saksiju u svoju stan, sve, i ovo mi nešto govori, i on čovek ulazi u zgradu. Zašto to pričam sve ostalo? Eto, u mojoj ulici je. Da. Po prostitucija, kamoli ne, negde. A šta se je opasno? Kineska mafija je najjača mafija na svetu možda. Ona je najstarija. Ona traje 3000 godina, najmanje neki kažu i duše. Ne znam, veoma su surovi, veoma su organizovani, idu uz kinesku državu. Ne idu to trijade baš ili... A da, mislim, kineska, mislim, ne znam, kineska mafija, tako. Generalno oni idu. Trijade. Evo, ja sam to sa Davoru Kalažićem pričao, on kaže da je MOBA došlo do podatka i imaju tu, sad čekaju neki prevodilac da sve. Par puteva su privatizovali, bukvalno, kineska firma u Boru, i vi ne možete, koja je država Srbije izgradila, te puteve lokalne da koristite, i stavili su rampu i onda imate tu neku propusnicu koju su dobili ti lokalni Srbi koji tu žive, da bi ono, ali sve je na kineskom jeziku. I sve je ostalo, svoje ime i prezime. I onda vi morate u rođenoj zemlji da bi išli po putevima srpskim da pokažete tu kinesku iskaznicu. A zašto je isto? Ko sad priča o tome da su Kinezi i dalje učestvovali u ovoj tragediji na Novom Sadu? I oni su bili ti jedni od izvođača radova. Šta se tu krije? Od Danki Ilić, što sam ja stalno o tome pričam i to mislim da tu isto Kinezi su uključeni. Zašto? Moje neko iskustvo, ne znam tvoje, ali novinarski, kad otvorim neku priču i pričam. Ako je neka netačna ili sve, brzo stignu demanti preko komentara ili neko mi priđe ili stvarno izađu u medije. A ja sam ovo stalno za Danku Ilić govorio o jednu kao zanimljivu mogućnost. Kad se to desilo sa tom devojčicom, za koju ne znamo ni da li je mrtva, prodata, živa nije, ja sam prvo googlao da vidim da li su se slični događaji desili u tom kraju. I našao sam na lokalnim medijima da su dva bila sa Kinezima. Jedan je bio pokušaj da neku devojčicu od 12 godina, dvojica preko neku piće su ih kupovali pa desili, sprečeno je. Drugi su sami Kinezi prijavili
da je neki, pošto tamo su ima osuđenici, zatvorenici rade, u smislu da znaju tvoji gledalci kako. Imaju kaznu 6 godina, oni ne samo u Srbiji, nego i po celom svetu tako pošli. Zato imaju jeftinu radnu snagu. Kažu mu, ok, radi 2 godine, 2 godine ćemo ti skinuti, umjesto 6 ti ćeš i te 2 godine ćeš raditi, još imat ćeš kao 4 oslužene za te 2 i još 2 ti ostaje. I onda on nije radi za male pare. Šta se desilo? On je imao problem da li mu je dete nestalo, tako nešto, i onda je on lepio od slike, sliko je decu po boru po ovom, pa je slepio po zidu, i onda su Kinezi sami prijavili, primetili to, pa su prijavili našima da pitaju da li se nešto desilo. Deportovan je sve, nije ništa se desilo i sve osvo. Ja kažem, ok, imate 2 takav slučaja. Molim vas, ispitajte da li slučajno može na neki način Kinezi učestvuju. Ako nisu, izađite u javnost i kažete, ne, ispitali smo, videli smo da nema nikakve indicija, taj put je slepa ulica. A kako, ja to stalno govorim, možda je ovo 5. i 10. put da sam izašao u javnost, čuti. A šta je zanimljivo, kako je Vučić pronašao ubice Danke Ilića, se sećaš? Bilo je ona konferencija posvećena posebno to Saveta bezbednosti, tako nešto, ja bezbednosti, Saveta za bezbednost i ovo, posvećena Kosovu i Metohiji. A onda on, umjesto da priča o Kosovu i Metohiji, ja izdaju što je radio, onda on o jedan put ima ekskluzivne vesti o Danki Ilić, kako su našli ubicu, kako su našli sve. I šta, tim ljudima ništa nisu pronašli, nikakvu vezu, ali su jednom od njih, njegove brata su ubili tokom policijskih ispitivanja, otac mu je stradao, uništeni im životi i sve ostalo. Majka je umrla posle. Sve, a ja, meni se neki, e sad, da li je istini, ne, čovjek potaknut onim što sam ja govorio, mi se javio i rekao mi je da oni iz tog mesta, da su stvarno Kinezi, nedelju dana ranije, on kaže, ja stvarno ih nisam vidio tog dana, kada je dan Kinezi. Ne mogu, ali kaže, nisam ni bio dugo u selu tog dana. Tako su da se motali po tom kraju. Ko je bilo? Oni su se ispiti, oni su išli po selu i pitali su, pošto dosta imaju ovi gastarbajter, da li će neko može nešto da prodaje zemlju. Kaže, bili su pristojni, dolazili su, ali su išli kolima i pitali ljudi, a šta ako su slučajno može gazili devojku, dete, stvarno izletelo na putu. Ne kažem, ja samo dajem kao mogući scenarij. Ali pričamo o Kinezima tamo, neko je možda hteo da to zataška. Kažem, proverite, pa ne kažem, ne tvrdim, stvarno. Pa znaš kako ide priča za, u Kini, kaže, jeftinija ti je da zgaziš čoveka da ga ubiješ, nego da ga povrediš, da ga oštetiš, jer kao posle ćeš čitav život u Kini da mu plaćaš oštetu. I kao, navodno, ide priča da se oni vraćaju da ga pregaze još, ovaj, kad se to desi u Kini, da bolje da ga ubije nego da mu plaća čitav život. Nisam zapis. Mislim, takve priče, da li je istinita, ali sam slušao no, mon, tako treba nešto. Teško pitati oni u Kini. Da, da. Ne, ali stvarno, ja, zato ja imam pravo ko novinar da postavim to pitanje da li je istina. Ja stvarno nemam mogućnosti pare, resurse da imam, da neko plati da pošaljemo novinara, istraživačko novinarstvo, što se kaže, da ode na licu mesta, da izvesti, da vidi, da raspita se, pa da vidimo. Ja ne mogu da tvorim, ali ja samo tražim od naših organa, Ministarstva unutrašnjih poslova i tužilaštva, da odu na teren, da se raspitaju da li postoji mogućnost da su oni umešani. I da, ako nije, izađu. Ako jeste, Bog me da kaže, onda šta je to sumnjivo. Ali znajući kakve odnose Vučić sa Kinom, jer po nekim mojim saznanjima on je jedan deo para sakrio u Hong Kongu. I, a zašto? Zato što na zapadu će mu uzeti pare ako pobegne ili nešto. U Rusiji tamo je država pod kontrolom i kad ima sve će biti pod kontrolom. Moguće, zato on sklapa sa Kinom i sve. Arapima i sa Kinom. Ajde. Da, ali Arape će ga pre isporučiti, Kinezi će ga teže isporučiti. Hong Kong, super mesto. Pa jeste, ali postoji nešto što se zove disperzija kapitala ili disperzija možda ukradenog novca ili već, nije to samo novac, oni ulagali su sigurno i kupovali akcije, ko zna čega, možda Coca-Cola, ko što je Đinđić imao akcije Coca-Cola. Da, da, ali, slažem realno. Znači, u mnogo toga su ulagali, tako da ako im nešto oduzmu, nešto drugo im ostane od opljačkanog. Tako da nisu držali svo blago u jednoj pećini kao u priči Alibaba i 40. Da, sigurno to ne rade. Da, nego su malo pametniji od toga.
ali generalno ovo što je nosio Kinezima, Kinezima tih stotinak, šta je rekao, pljeskavica. Izvini, neko kaže, pošto je velika stipsa, može izvuku meso, samo ime preloge nose. Nešto su mi jeftine bile, on je pričao 18.000, samo ovo košta 18.000 dinara. Čekaj. Onda nije bilo 100, gde je našo pljeskovicu 118 dinara? Ili neko bila keretina, što smo mi nekad to zvali. Pa ne znam, možda one male, ono neke... Keretine, ono, i kućići u nekom kraju više ne posuji sam. Ne, pa onda ih nije bilo 100 komada sigurno, nego su oni to lupili, ali on sve voli da priča u ekonomskoj nekoj računici, u nekom novcu, u nešto, vidi se šta mu je, samo materijalno mu je u glavi, kao što se vidi da mu je, kad je Biden dolazio, on se kao mašio za novčanik, ali nikako da ga izvadi. Košojić breni. Da, kao, ne, ne, plaćeno je, plaćeno, spakujte to za gospodina potpredsjednika, one opanke. Sad, da, nikad nismo saznali da li su zaista plaćeni i na koji način. Na isti način gledamo ga u crkvu, kad ulazi, stavlja iz, i to ne svoj novac, nego mu daje saradnik novac, pošto on valjda ne nosi novac sa sobom. Kao daj mi neki dinar da stavim na, evo, na ikonu. Šta radi posvest? I onda taj novac proneveri, stavi u desni džep, a maši se za levi. Posvest? Je li to moguće, realno? A znam ljude koji kažu, ne, ne, to je montaža snimak. To je njihov snimak, to je njegovi snimali. Gledaj, ono, da se vraćamo i na početak. Njegovi novinari i kamermani snimali. Kad je ono zavešala, ne on čak ni problem sa tim sve... Nego ja imam problem sa strukom stvarno psihijatra i psihologa i njih treba ilustrirati. Zašto nisu ko struka izašli i kazali kako ima definiciju Vučić? Ja mislim da bi ga to odmah oborilo sa vlasti. Zato što je jako teško utvrditi, on ima ukrštene više definicije, najmanje dve. A ne, ali što je samo Mila Alečković imala hrabrosti da kaže? Gde su ti banje? I zašto bi iko išao kod njih da se leče više? Zašto? Gde su vam hrabrost? Gde vam je etika? Deve, moja da, bilo je još nekih ljudi, par svoje. Da, naš ko je rekao, Sanda Raškovišević, i ona je u moje emisije rekla, da je u pitanju bolestan čovjek, kao neko ko je stručnik. Ali masa njih nije rekla. E, to nam se zato dešava. Zato što oni koji treba da kaže, kao što ti i ja govorim u emisiji, ili govore naši gosti, a drugi čuti i sve ostalo. To je, kad me pitaš da li je... to usnimano i sve ostalo, pa misliš, montirano i sve. A ako to on radi, montira nama. Da, ako on sam sebe montira, mislim, ne, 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 ne. A šta ti onda govori o nama, da nas toliko mrzi i prezire da se sprde i spišava s nama. Ja inače ga zovem, znaš kako, ja kažem, Aleksandar Vučić, ne ulazeći u njegovo svano poreklo, privatne stvari, to me nervira stvarno na taj način, ko su mu roditelji sve, to me ne zanima, to je njegova stvarno privatna stvar, i šta ako su ogrešili se od njegovu majku, ako mu je stvarno Anđelko i sve, to je stvarno bez obrazluke sve, bez obrazluke to što on vodi i majku i oca i Anđelka i u emisijama ih ko mečku pokazuje. Ja ga zovem Albin Muslio zbog neke druge stvari, on vodi politiku ko da je muslimanski Albanac. E, to je bitno. Treba ga zato zvati Albin Muslio, a ne Aleksandar Vučić. Aleksandar, pogotovo Vučić, što su lepa srpska imena i prezimena. On za to nema pravo. On se odrekao sa svojim političkim delovanjem. On bi trebao da se zove i da ga svi mi zovemo Albin Musliju. To je njegovo pravo ime koje on stekao svojim radom. I upravo, recimo, tebe je hapsio zato što si branio Kosovo, valjda tako i glasi optužnica, zato pošto si branio Kosovo, to je, izgleda, krivično delo u Srbiji. I sad treba da ti bude izrečena prvostepena presuda, je li tako? Bio si 50 dana u pritvoru. I Damljan Knežević je tada bio isto. To nasilno, meni i Damljanu, nasilna promena vlasti sa ciljem rušenja Aleksandra Vučića. To je zvanično ostalo zanimljivo. Ljudi neka pogledaju, tvoji gledalci. Ja u govoru nisam spomenuo ni jedno ime, čak ni Aleksandra Vučića, čak ni njegove nadimke, niče ime. Ja sam namerno govorio biblijski, ja volim taj, čitam Bibliju svako jutro, ne hvalim se, nego govorim da je to
moj način života. I volim taj način izražavanja kad su veliki događaji i sve ostalo. Ja sam namerno govorio sa nekom poukom i sve ostalo i rekao sam ko se prepozna, prepozna. Zanimljivo je da je državni tužilac prepoznao Aleksandra Vučića, nije prepoznao Ivicu Dačića i Anu Brnabić koji bi pre morali da popišu. Rekao sam ko popiše njega, ubiše misleći na izdaju, nacionalnu izdaju i sve ostalo. A zašto je to zanimljivo? Ja kao istoričar mogu da da vam kažem sa sigurnošću, a pročitajte te knjige. Svi naše vladare su ubijali ljudi koji su državni činovnici ili su vezani sa državom. Niti ja, niti Damljan nismo državni činovnici, niti imamo neke veze sa državom. To ima državni tužilac koji ga je prepoznao, Aleksandar Vučić. Pa neka Vučić razmisli kako je to državni tužilac prepoznao njega kao izdajnika, a nisam ja. Nego sam rekao ko se prepozna, prepozna. Drugo, to je zanimljivo isto zavere kad su pravili. Pravili su neko koji ima veliku medijsku podršku i tada su novine bile i sve ostalo, koji su imali veliku imovinsku podršku, mislim finansijsku podršku. Niti ja i Damija nemamo. I Helmkast i Srbin Info, borimo se pošteno, imamo neku gledanost, ali ne možemo da, nismo na nacionalnom nivou i tako. Zanimljivo, a Tanjug televizija koja ima, gde je gostovao čovjek koji je načelnik MUP-a, koji je muž ove Irene Vujović, znači je govorio o tome da se je se spremio. Solic, Molić, kako se tako, da, da. On je govorio dan poslije da je sve bilo spremno, da oni imaju dokaze da su, da je ubijen, da smo teli da ubijemo Aleksandra Vučića. Opet ga imenovao, pa neka se Vučić zamisli kako... A ti kako... si pao preko ograde. Da, da, pao preko ograde koje... Ne, ograde bila je obarana i onda se zapeo za... Zapeo za nju, zato što imam hemiperezu, pa ne mogu... Što tada bio malo i gojazni, ne mogu da podignem nogu još sa čizmama toliko visoko. Desno ne mogu, to mi je... Mm-hmm. Ono, ne mogu ovaj dam, moram polako. I onda su oni rekli da si ti pokušao da, da upadneš u zgradu. Da, zanimljivo da je... Sa fotoaparatom i... Teret je bilo na rečima. Nisu, nisu se nagnutno setili, nisu imali druge dokaze. Osim toga da sam bio, da nismo znali da Vučić nije tu, a kažu nije bilo radno vreme predsjedništvo. Kako nije bio tu, držao je vanrednu konferenciju uživo za televiziju Pink. Sve vreme govorio, snimio ga je moj tadašnji saradnik koji je bio volonter. Dečko ga je snimio kako da izlazi iz predsjedništva, bio iz predsjedništva. Drugo, to je bio protest Srba sa Kosova i Metohije koji smo mi podržali, njihovih četiri zahteva koji su bili da se briselski sporazum ponište, da se pregovara na osnovu Ujedinjenih nacijama rezolucije 1204, da se spoje, da Aleksandar Vučić ne može da bude učesnik jedini pregovaračkom delu, da mora biti uključena skupština i vlada Srbije i da se to raspravlja o tom u skupštinu Srbije. To su Srbi sa Kosova tražili, mi smo ih podržali i sve ostalo. Samo suđenje, mogu da kažem, sudija je stvarno što se, ja ne, tu ima dve zanimljive stvari. Samo suđenje sudija, neću da bi bio je korektan, ne mogu da kažem sada sve naše zahteve i ono oni usvajaju, mislim on predloge, dokaze u tom smislu. Ja ne mogu da prebacim ništa na proceduri. Sa te strane zanimljivo da tužilaštvo nije imalo nikakve nove dokaze i nove priloge da predloži, nego je meni jedino zanimljivo u celom toj priči zbog čega je baš odabran 28. novembar da nam se presuda. Da, to je dan albanske zastave, kakva simbolika. Ba, baš je simbolika velika. To je najveći praznik kod Albanaca, to je dan svih Albanaca, oni smatraju da je to dan velike Albanije. Ja kažem opet, da li je to slučajno, jer sudija nije imao slobodan termin, zanimljivo da je mesec dana posle svega ili namerno, ne znam, ne mogu, kažem, stvarno čoveku da prebacim, ali cel tog suđenja kako naprimjer, su imali drugi problem, ljudi, meni je stvarno bilo korektno suđenje sa te strane, ali
Da je normalno ova država, to suđenje nikad ne bi desilo. Ovo je definitivno politički proces. Protiv mene i Damljana ne postoje eventualno prekršeno zbog onih jajeta, a jaje su letele prema zgradi, nisu prema policiji. Ne znam da li znaš što je tako u zakonu. Zato trebate, kad ste sa policijom, mogu to da iskoriste uvek, ruke nazad stavite, ne smije, jer dovoljno ovako da dodirneš, to je krivično delo, napad na policajca. Znači, stavite ruke ovako, da ga dodeneš samo. Mm-hmm. To je može da se, kao napad na policajca. Ako samo je ispružena ruka bez dodira? Ne, stavi pozadi, ne, može, ako si korak napred napravio, korak unazak, ne, korak napred i ruka napred, to je već, mislim da ima logike, otko znaju, možda ti imaš našu ruci. Neću, stavite, držite ruke za sebe, nije problem i sve ostalo. U tom smislu. Mogu ja da kažu da si krenuo glavom da ih nabodeš? A ne mogu, to zakon nije prepoznao. Ko zna, svašta će se setiti oni. Upućene, vidim i to su znali, ja nisam gađao jajetom, gađali su drugi, vidim da su drugi znali za to, pa su gađali zgradu, iznad mogu eventualno prekršajno, niko nije gađao policajcu, niti je bilo, razišao se taj skup mirno, niko u tom smislu nije bilo sukoba, što govori o tome da nisu ni imali ni te razloge. Ne, bilo je jasno čemu se radi. Sad je definitivno jasno. Bilo je, oni su se iznenadili prvo da su Srbi sa Kosova svojim dolaskom tu i najavom da će doći u većem broju, samo preko mreža Srbin Info i grupa koje su Narodne patrole i ovo, uspeli na tom prijavljenom, zakonski prijavljenom, skupu, da skupe više nego opozicije koje mogle da skupe. I da smo imali drugo konkretne zahteve koje imaju utemeljenje i u zakonu i u ustavu. Ništa je realno, nikakve ostavke, ništa je. Realne stvari koje su, koje da se poštuju zakon i ustav, tako bi i funkcionisala naša zemlja. I njega je to uplašalo zato što je on tih dana trebao francusko-nemački plan, odnosno ohradski sporazum, da prihvati. I on je usmeno prihvatio. Ko zna, možda bi i pisano prihvatio. I onda se on jako uplašio, a nismo bili pod kontrolom. Niko tu nije bio pod kontrolom. Tu je bio i Ljube Slavije, govorio i ratni veterani su govorili, Srbi sa Kosova su govorili, jao, da li sam neko... Da, i Marko Jakšić i Nebojša Jović. Dejan Mirović je govorio kao profesor sa Kosova i Metohije. I njega, Damljan naravno, njega je to uplašilo, mislim njega vlast je to uplašilo. Šta će biti, mi smo najavili sledeći, to je onda podrška Rusiji trebalo. Treba da ide da prihvati francusko-nemački sporazum koji se na kraju se sveo na to da smo mi, znaš da u Ohridskom sporazumu nigde se ne pominje integritet Srbije, Srbija, srpska država, a pominje se Kosovo, kosovska država, integritet Kosova. Mi smo de facto priznali nezavisno Kosovo prvi put u preambuli, čak tog dokumenta. Preambula je deo svakog ugovora, zato ne postoji u stavu. Članu, mislim, ne, ne, ali priznali smo prvi put de facto. I onda on se bojeći da ne bi bio veći, on je uhapsio, on je teo da nas skloni da bi sledeći protest bio takav kakav je bio za Kosovo i Metohiju, u smislu da nije dalje akcija. I to, ako mi dozvoliš, evo i ovo je vezano sa opozicijom što sad radi, a što smo mi teli za Kosovo i Metohiju, da podržimo Srbe sa Kosova, da oni, a Srbi sa Kosova su to hteli da rade i sve ostalo. Mi mislimo da mora da se postoje, kad imate neki protesti, prvo mora da se organizuje krizni štab, koji će da koordiniše sve proteste koje će dešavati. To smo mi radili sa litijama, kad smo organizovali one litije vezano sa gej paradom, koji su bile veličanstveno i isterali smo, na kraju kad je američki ambasador kršio i zakon i ustav ove zemlje i komandovao Vučićem. Eto, koliko komandovao kad je rekao, je li Vulin rekao, neće biti LGTB parade, pa je bila LGTB parade i sve osta. Šta? Krizni štab mora da koordiniše odnos naroda i političkih stranaka i nove organizacije, mesto. Odbore kriznih štabova moraju da se osnivaju po celoj Srbiji, onda treba da se
organizuju skupovi, protesti, tribine, sve u skladu sa zakonom. Ovo, dragi gledaoci, govorim isto i to je jako bitno. Nama Ustav i zakon garantuje ogromne političke slobode i prava da mi to po zakonu radimo. I držite se zakona. Oni jedva čekaju kad mi uđemo u sivu zonu, kad radimo protiv zakona. E oni, jel onda nas ucenjuju i sve ostalo. E onda se tako organizuju protesti i kad vi organizujete proteste po Srbiji na taj način, a to je bio ideja Srba sa Kosova, da oni u svakom mestu već dođu, dođu u Šabac, dođu u Novi Sad, dođu u Suboticu, da upoznaju ljude sa svojim problemima, sa svojim zahtevima realnim. Šta im se dešava? A da nisu pod kontrolom srpske liste? E, tribine, ne mora protest, može i tribina neka, može i neki skup, bilo šta. E onda organizujete jedan veliki skup, novi, znači sa ovim počnite jednim da obavestite javnost, pa idite u Srbiji, pa onda, onda velikim jednim koji bi trebao da da konačan rezultat. Naravno, po zakonu prijavite ga sa jasnim zakonom, zahtevima, jasno vlast obavestite šta ćete raditi sve i pozovete sve političke stranke. Mi smo uvek zvali sve političke stranke, pa da vidimo ko će da odbije i sve ostalo. Kad kažem mi, mislio sam Srbe sa Kosova i Metohije koje smo mi podržali sve, pa sam bio smatruo da smo eto medijski deo te priče. E, kad tako kažeš, onda to ima smisle i to je ono i u skladu sa zakonom i odbrana prave države i nacionalnih interesa. I to je sprečavanje građanskog rata koje hoće okupati. Ja sam ubeđen da okupatori naši, krajnom cilju, ako bude ogromno nezadovoljstvo naroda, oni će da zazovu građanski rat. Zašto? Pa na njihovoj strani je oružje, mediji i sve ostalo. To trebamo da sprečemo. Ali možemo ovo. Konstantnu u smislu borbu, pravnici to mogu da vam lepo objasni. Ko brani opoziciji da, na primjer, evo sad, nismo imali sve vreme sednicu, ni o budžetu novu, a trebali smo, ni sednicu o Kosovu i Metohiji, ni o ovome što se dešava u Novom Sadu. Neće vlast da organizuje. Uđu u skupštinu, organizuje ti, pozovi narod oko skupštine da te podrži svojim prisustvom. Pa ako neće onda prihvati svoje odluke, traži od vojske i policije da prihvati sve ostalo. To se dešavalo kroz istoriju. Ako oni neće da rešava, a kroz institucije može se, ali treba da se radi, treba da se stane. Se osu. Ok, ovo što su izašli sad pred narodom, da, ovo danas, pred policijom i sve ostalo. Ali ovako stihijski i onda malo ljudi to, treba talasati, jer bez toga nema, ali ne može se na tome završiti. Da li to sad pokušava inače vlast da jednu temu zameni drugom temom? Evo, mislim i taj Savski most koji hoće da ruše bez ikakvog plana i cilja, da li će odmah krenuti u gradnju na istom mestu boljeg, modernijeg, većeg. A to nije bitno. Mislim, ili jednostavno ruše radi rušenja. Da li, evo, zakazuju sad, ne znam, opet sednicu, zakazana je i počinje, evo, u ponedeljak sednica Skupštine sa 55 tačaka dnevnog reda. Znaš koji su prevaru uradili? I tu je i budžet, tu je i... I sad će uraditi, izvini, reći će, opozicija neće da se dele plate ljudima u državi, da, od profesora do policije i sve ostalo, a u stvari kroz te objedinjene tačke hoće da uvede u nuklearnu energiju. I nuklearni otpad, što je gore. Gore, u Srbiji. I onda će kroz to, oni to radi, kako može ova opozicija da im odgovori po meni? Zajedničkim kaže, nećemo da pristanemo na to. Vi hoćete takvu sednicu, slobodno. Mi ćemo da organizujemo svoju sednicu, da ćemo doneti odluke, da ne pristanemo na to. I znaš kako su sad plate isplaćene policije, znači bankrot? Prvo im je dala Telekom, im je dao pa EPS, a sad im je Mozart kladionica. Mozart kladionice. Da, pa da, inače su vlasnici Mozart kladionice zvanično jedni od milijardera Srbije, koji mi je dozvolio na svakom čašku da imaju kladionice. To je ono što sam pričao u emisiji. Sad moraju pa da vraća. Ali ne voli niko od njih da daje sad. To su, a nisu njihove pare. Su za plate. Znam, ali nisu to njihove prave. Tu ti je ona priča i sa onim uvoznikom. Komu je dao da uvozi? Pa neće niko da daje sad
pare tek tako jedan mjesec i šta ti, sljedeći mjesec. Ne, ali Mikša, ti ne shvataš cijela priča. Šta sljedeći mjesec. On ima, to je ono Janičar, on je njima otvorio to, njima zatvara. Špilike, ti si korisnik toga. Nisu Mozart kladionice napravile... Šta je on, sultan? O tome se radi. To je sultan, pa oni su... O tome. Samo nemaš ti paša nasledni, nego je... O tome se radi. Kad treba zatvoriti, ako i paša nasledni... To je spahijski sistem taj. Paša nasledni, ja ću da ti uzmem kad prvom prilikom. To ti ovo, pozveću te, imaš da mi doneseš ko volt hranu. Od mene zavisi, zato on posjeća. Od mene zavisi te pare. Zato on, može se neko i bunio. Zato je da sljedeću platu koju trebaju da daju policiji neko drugi mora da se otvori. To je to, jer je posjetio, ja sam ti otvorio priču. To je to kad nemaš državu, to je i bogatašima. Zanesu ti bogataše, evo sad kako je ruskim tekunima uzeti pare, jesu držali preko. Najbolji način da sačuvaš pare, da imaš jaku nacionalnu državu, nacionalne banke. Ko će ti onda uzeti te pare? Kad imaš vojsku svoju i policiju koju štite, ali ko to najbolje štiti? Najbolje štiti ustav i zakon jedne zemlje. Nemaš bolju zaštitu tvog bogatstva, bogataši, nego ustav i zakon jedne zemlje i sve ostalo. Cela, to, ja ali dobro je, znaš šta je tu? Ti si upravo Savski most, mislim, ne treba rušiti, nego... Zašto namjerno dobro? Možda tu temu. Ne, temu da, ali treba to iskoristiti u kom smislu talasanje. Evo, jedini put kad je uspelo nešto u Srbiji, to je ono 7. jul kad je narod se pobunio protiv zatvaranja i nije bilo. Zašto je tamo, kako je taj protest se uspio? Prvo bio spontan, nije bio kontrolisan. Ako se sjećaš, 20. maja je pre toga, ne, 20. juna je pre toga pokušao mnogo sa onom pričom o svojoj skupštini, ulazak u skupštini kad je bilo 5 do 10.000 ljudi spremni s vama da uđu u skupštinu. Sve ostalo i ali stalno govore... I dostojni Srbije to stalno sad priče. I stalno, ali tada je bila ogromna energija i ljudi su hteli, ali su stalno dolazili tu i znali se u skupštini. I jedan put je splasno. Nikad se mnogo posle toga nije od toga oporavio što nije imao hrabrosti do kraja. Šta se, ja se sećam tog 7. oktobra, jer sam ja držao neke tribine, baš trebao Srđan Nogo, Predrag Popović iz tabloida i ja da držimo neku tribinu kod onog jarbola kod Skupštine Srbije. I vidimo, okupljaju se ljudi. Zašto su se okupljali? Ja sam ih. Videli su da se tu okupljaju ljudi kad su protesti. Videli su mesecima da tu dolaze ljudi kad se protestuju. I svi koji su bili nezadovoljni, nije morao neko da... A inače, znaš ko je bio prvi nezadovoljni? Ko je prvi okupio se? Nije ni čudo što su oni, zato muzičari, šta je bilo? Oni nisu mogli da rade, bili su na ivici gladi. I oni su zvali masovno svoje prijatelje, poznanike. Jel? Muzičari po svojoj profesiji imaju mnogo poznanik. Slikali su, medijski su, oni su slikali sebe. Oni su radili nešto što je jako pametno bilo. Ja sam gledao spontano, posle sam namjerno vrtao te filme da vidim. Oni su sebe slikali i zvale ljude. Jedno stvari. Ali ko je to? Šta je to? To je to talasanje. Da narod se navikne da su protiv, da se ne čuti. Zato je dobro i ovo u Novom Sadu. Zato je dobro i ovo u Beogradu. Nema, ali treba i za Kosovo i Metohiju. Da ne zaboravimo šta se... treba i zbog odbrane porodičnih vrednosti. Evo ovaj Zdravitas. Treba ljuditi prosvetare. Ljudi, trebate se svi buniti. Trebate izlaziti na ulicu. Država, ne raspada nam se samo država, nego društvo. E onda će samo to talasanje u jednom trenutku napraviti, jer to ja stalno govorim. Vi morate da nabacate seno da bi jedna varnica to seno zapalila. Ako nema sena, nikad nećete zapaliti vatru. Evo što se tiče ove sednice, hteo sam to da te da konstatujemo možda, ja, meni se čini, a vidjet ćemo to, da će da režimu će čak odgovarati da se na toj sednici priča što više o nadstrešnici, gde će oni čak i u kontranapad da idu kako to opozicija zlopotrebljava smrt tih ljudi, a eto oni su dali ostavke politički, zato da bi što više vremena bilo potrošeno na to, a ne na ovih 55 loših zakona i predloga. Znači će ti, izvini, opet loše zakone. Ne vredi. Mislim ovde... I onako ima malo vremena. Da ne...
Ovde je konstantno imam, znaš i budžet kako je bio, znaš i ove ostale stvari kako su. Uvek isto radi. Po meni, jedini način jeste da opozicija u holu skupštine proba tamo, vidi da vlast radi to što radi, povuče se, jedan način, može i van skupštine, ali bolje u skupštini, to je naša narodna skupština, i organizuje svoje zasedanje, svoje odluke. Ima mesta. Ima mesta da njih 80 stane tu. Da glasuju. Ima mesta, ima stolica. Neka donesu i svojih kabineta. Da sede, da paralelnu skupštinu prave, da narod vidi i da kažu, dođite ispred Skupštine Srbije, budite tu, samo podržite. I da pozovu u svakom mestu da dođe narod. To je isto bitno. Da ne bi policija... da ih u svakom mestu dođe ispred svoje skupštine, da isto... I da jasno na taj način iskažu. Ja dajem kao jedan. Nešto. To je u skladu sa zakonom. Mene tiče, ja sam predlagao još ranije i paralelne izbore da se, naprave. E, to i... Slažem se. Nekim demokratskim kriterijama i svu kontrolu, a ako vlast ne želi da učestvuje, ti ih smeniš na paralelnim izborima. Pa sad, e, ali to pa praviš... Pa se stvori dvojnost. E, o tome, a tu se u istoriji dešava. A tako je i u Češkoj smenjeni su komunisti. Jedan način. Ali govorim, ovdje je uručavanje, ali prozivati onda i struka, onda prozivati, kaže ti sudije, sve ostaje, će ti dalje biti pod Vučićevim sistemom? Ili ćete vi da pravite svoje sudove? Prozivati ustavne, prvo sudije ustavnog suda. Da li ćete prozivati profesore, prozivati sve obrazovne sisteme, da li ćete i vi pristajati na njegov sistem? Je pokazati, on nas urušava, ljudi, e bre, on posle Novoga Sada nosi pljeskavice Kinezima, stranim radnicima. On šta vam to govori? Njega ništa drugo ne zanima nego sebe da obezbedi za taj ekspo, da uzme pare i sve. Ovde na sve je spreman čovjek. Kao što ovi traže onom tvom biznismenu da donese picu, tako i on pokaže prema Kinezima koji su veći od njega skrušenost, kao da e, pokaže... odlično se rekao. A možda su mu Kinezi rekli da donese isto. Da. Moguće, evo, nise, da. Nije mi palo na pamet. Sve je moguće. Moguće i to da su mu rekli da on lično donese pljeskavice, ali on od toga napravi marketinšku priču, dobro. Kako je on skroman, skrušen, samo ne priča o parama, stalno priča, samo ne priča koliko koštaju njegove farmerice i njegove patike i ostalo. Ako mi dozvoliš, oko ali su samo sam htio da kažem da, da je možda ovo uradio i zato da pokaže da Kinezi nisu ugroženi nakon ove nesreće na našem tržištu, u smislu njihovi poslovi u Srbiji da nisu ugroženi. Izvini, ja sam mislio ovo. Njihovi poslovi da neće biti ugroženi. Pošto ti ja onako privatno, imamo pravo na svoje privatno mišljenje, a i radimo u takvim medijima koji su patriotski. Jako nam je bitno da patriotska opozicija što bolje predstavlja interese i naše lične i narode naše. Ja evo sad apelujem na ljudi iz patriotske opozicije, pre svega na parlamentarne stranke. Znam da su ogromne razlike, i ljudske, i da su to realne razlike, ideološke donekle, realne, i da te razlike postoje spravo. Spravo, ali i da ih ima 100, ali postoji jedan jedini razlog koji natkriljuje sve te 100 razlike, a to je opstanak ovog društva već, ne samo države, da se ujedini ne u jednoj partiji, niti pokret neku, nego kao jedna kolona, da oni pokažu možda i drugoj opoziciji, a drugoj narodu Srbije, da su svesni ovog trenutka, da zajednički se dogovaraju, da zajednički možda te krizne štabove ili bilo šta prave, da uprkos i da kažu, na primjer, ja bih volio da vidim, na primjer, Nestorovića, na primjer, Miloša Jovanovića, Vojislava, a onda pozovi študene i druge neparlamentarne patriotske stranke i da kaže, evo, mi se lično ne podnosimo toliko da ne možemo ni da popijemo zajedničke piće, ali Srbija je ugrožena. Mi ćemo sad da sednemo i nećemo da uradimo ono što je bilo pred izbore, kad su ovi 5 stranaka neki seli, pa kad su zavetnici došli za svoje, nego ćemo sedeti da se dogovorimo. Pa ćemo i vama saopštiti šta smo dogovorili. Da. Pa ćemo čekati i vi da nam date predloge. Pa da krenemo da rešavamo problem. Zašto je to bitno?
Ja znam da je patriotska opozicija M i službe udare, M strani okupator. Ali bitno je da vidi narod da postoji svano zdrava alternativa koja nije pod kontrolom okupatora, koja nije pod kontrolom korumpiranih službi naše. I da izađe sa jednim konstruktivnim predlogom i konstruktivnom aktivnošću i saradnju. A znam da će i Helmcast i svi mediji i Srbini Info, svi ćemo mi podržati takvu jednu priču rado. I kao ljudi i kao novinare i sve ostalo. I da sednu, da se dogovore i da vide šta je ono najbolje. A mnoge stvari su jako bolne. Jako, postoji problem da su sankcije uvede Rusiji, da Kosovo de facto postane nezavisna država. Mana ni stvari postoji, da izgubimo Crnu Goru, Republiku Srpsku. Sve te stvari postoji, sve to opasno jako. Da izgubi, da uniše nam crkvu, veliki udar na crkvu. Iako sam ja kritičan dosta prema našim vladikama i patrijarhu, ali naša crkva je stvarno pred napadima velikim, ogromnim. Postoji velika šansa iznutra, ali iz polja pre svega, da bude uništena kao Ukrajinska pravoslavna crkva Moskovske patrijaršije. Ne smemo to da dozvolimo. To je naš posljednji odbran i stub našeg naroda. Zbog svakih takvih stvari ja apelujem ljudi, uprkos ogromnim razlikama, zaboravite sujetu, izvucite ono što je najplamenitije i najbolje u vama. I pozovite, evo, ja sam prvi koji ću im pomoći na bilo koje stavljam na raspolaganju Srbin Info, na bilo koji način da pomogne. A znam da ima dosta kvalitetnih ljudi među njima i pravih patriota. A nekad im samo, najviše im nedostaje hrabrost, po meni. A nekad hrabrost i s pravom, jer toliko su bili, kažem, pod pritiskom i stranih okupatora i službi, i stvarno je bio podvig da se preživi do sada. Ali sad je vreme, više nije vreme opreznosti, sad je vreme hrabrosti. Jer je došlo do ivice. Nema, opreznost je sve manje bitna, sve više je hrabrost. Ne govorim o srljenju, ne govorim kao Vučić da srljamo. Ono, kad je, su ovi navija, nego govorim o tome da složno i racionalno nađemo rešenje i odbranimo se. Ali da pritom budemo i slobodni i hrabri, ne samo pametni. I u bazaru. Evo, Dejane, hvala ti na gostovanju i hvala na svemu što radiš i na tvom trudu i borbi Srbin Info uopšte. To što radiš i na kanalu i na sajtu. I evo, verujem da ćeš mi ponovo biti gost. Rado, hvala ti što si me pozvao i baš u ovom trenutku znači mi kad treba i ta presudi sve. Hvala Helmcastu, uvek sam govorio. Dobro, mi smo pravi odgovori. Da, pravi odgovor, izvini. Nego se naviku pravom odgovoru. Da, tu smo. Zajedničko iste kuće, ali svima vama koji radite iste ste ekipa i znam i rado dolazim ovde zato što znam da oprko svemu niste se prodali, a to je malo ljudi u drugim isto strukama uradilo. A znam kako je bio pritisak i na tebi i na tvoje kolege ogroman. I ti si mogao sad da budeš na nekoj televiziji i da imaš ogromnu platu i sve, ali ne bi imao obraz koji imaš sad. Hvala ti još jednom. Naš gost je bio Dejan Petar Zlatanović, ja sam Nikša Bulatović. Gledali ste još jednu emisiju na kanalu Pravi odgovor, zapratite Pravi odgovor. A oni koji već prate, hvala im, hvala članovima kanala i pogledajte još neku našu emisiju. Vidimo se uskoro.